Komšije sa Kosančićevog venca optužili su pevačicu Nadu Topčagić da im je izbušila gume na automobilima, kao i da ih je navodno mazala blatom. Naime, u centru grada, u kraju u kome folkerka živi već decenijama, posljednjih dana niko nema mira zbog incidenata koji se dešavaju. Stanarima Kosančićevog venca, ali i njihovim gostima, kao i posetiocima obližnjih kafića, neko stalno buši gume i sa čim god stigne maže i prlja auto, jer su se po svemu sudeći nepropisno parkirali. Proširio se glas da je upravo Nada ta koja je odgovorna za štete nanete vlasnicima automobila. U životu nikome nisam probušila gumu ili bilo šta naža uradila. Nek se izbuši srce meni i mojoj deci ako jesam to uradila. Jedino što jesmo moj muž Zlatko i ja uradili, to je da smo opominjali ljude kada vidimo da neko parkira ko nije iz naše ulice i opominjemo da ne staju tu na naš ulaz. Dešavalo se da podignem retrovizor i ostavim pismo da ne staju na ulaz, ali ne daj Bože da nekome uništavam auto, rekla je pevačica.